U smiraj dana u dvorište Pazarske crkve sletela je povređena roda, a tamo smo je zatekli i ovoga jutra. Radnici i sveštenici hrama Rođestva Hristovog pokušali su da pomognu ptici, dali su joj hranu, a u toku dana očekuju predstavnike Zavoda za zaštitu prirode koji bi trebalo da ju saniraju povredu. Mi smo prvo pozvali ovde veterinarsku stanicu u Pirotu. Oni su nam dali odgovor da to nije u njihovom domenu, da zovemo Zavod za zaštitu prirode i životinja. Zvali smo prvo u Beograd, oni su nas uputili na njihovu ispostavu u Nišu. Jutro smo rano kontaktirali sa njima, dobili smo od njih odgovor da će u toku dana doći, da zbrinu rodu, da joj nameste u slomljenu nogu i dalje će biti po njihovom pustilu. Mi smo jutro u ranim časovima nabavili svežu ribu, dali smo je baš bukvalno iz naše ruke uzimala. Otac Jovan kaže da ima simbolike u tome što je roda sletela baš u dvorište crkve. Verovatno smatra gde je hram gospodnji, gde je pristoj Božije najveće u ovom gradu, da će tu naći utehu i pomoć od nas, sveštenstva, radnika i građana Pirota. Ima jedna priča u Svetom Evanđelju koju je gospod rekao: vidite li ptice nebeske, niti žanju, niti seju, pa ipak ih hrani Otac vaš nebeski. E tako i ova roda sad je ostala bespomoćna, došla je da je mi nahranimo i da ju kažemo pomoć koja je potrebna u ovom trenutku. Ovo je prvi ovakav slučaj zabeležen u Pirotu.